Погледайте нашу вчителіцю цертання. Како ме нервіра. Стої за своїм четком, као да је најболје овде. Тачно, згода смешно. Није добро причати таку вчителіці. Знате шта, хајде да је учинимо још лепшо. Нацртаћу јој бркови, обрве и браду. И спада кул. Кенди, покрени се. Стоји позади. Кенди, шта ћемо радити са тобом? Треба те научити памети. Знам како да вас научим да се понашате. Време је за изазов. Шта ћемо да радимо? Цртаћете? Тачније, прецртавати. Она, чији цртеж ће бити најболји, добит ће награду. Прва награда је робот. Али то је за дечаке. Цртаћете перлама од боја. Немате много времена, тако да пожурите. Хајде! Мислим да ћу успети. Потребно је само составити робота од перли. А вољда, то није тешко. Да, испада дивно. Одлично, још мало. Скоро сам завршила, да. Потребно је само попрскати перле водом, како би се боље држале. Готово. Јоу, Линдин цртеж је много лепши. Треба нешто смислити. Тачно. Нећу стићи да улепшам свој цртеж, али могу покварити њен. Потребно је само одврнути поклопац на флашици. Завршила сам. Мислим да је спало веома лепо. Остало је само попрскати цртеж. Јоу, како се то догодило? Жао ми је. То уопште није смешно. Толико сам се трудила, а сад могу само бацити свој цртеж. То није фер. Линда сама се крива. Ја сам такође завршила. Да видимо чији ће робот победити. Тачно, а време већ је стекло. Хоћу да видим ваше цртеже. Како вам се свиђа мој робот? Јел супер? Супер, па не знам. Као да га је дете цртало. А ти? А, мој цртеж је уништен. То ни добро. Али нисам намерно. Сьюзи, остала си само ти. Ето, трудила сам се. О, то се види. Твој робот је веома сладак. Мислим да је свим очигледно да је Сьюзи победила. Честитам. А шта сад? Не знам ли да се играм са њим. Како ради? Не разумем. Ого, то је забавнији него што сам мислила. Девојке, сад разумем зашто сте тако хтели да га добијете. У овој рунди морате нацртати, тачни направити велику кропну. Немате много времена, тако да пожурите. Хајде, крените. Одакле почети? Узет ћу прво розе траку. Главна боја је ипак розе. Потребно је само залепити траку на папиру у облику прстена, а онда додати шарене конфете. Мислим да је згледа прилично добро. Да, супер! Још мало. О, да, супер! Додат ћу мало плаве боје. Одлично! Свака ми час. То је ружно. Пала ми на памет сјајна идеја. Da bih je ostvarila, moram se presvući. Gotovo. Uz pomoć ovog kofera moći ću da izmerim papir i napravim kropnu savršenog oblika. Treba će mi merna traka za to. A sad mi trebaju makaze. Treba odseći komade određene veličine da bih posle napravila krug od toga. Odlično mi ide. Kako je smislilo to? I tak sad mogu dodati šarene konfete. To već nije teško, samo treba sitno iseći traku. Gotovo, mislim da je ispalo baš slatko. Candy, ostalo si samo ti. Vaše kropne izgledaju super. Ne znam šta ja da smislim. Tačno, mogu napraviti kropnu direktno od trake. Traka također ima rupu u sredini. Samo je treba ukrasiti. Da, odlično. Devojke, nemate više vremena. Pokažite mi svoje krofne. Hajde. A kako vam se sviđa moj rad? Ponosna sam na sebe. Kakav užas.
Džabe si ponosna, Candy, a šta ti imaš? Pogledajte, mislim da je to zanimljivo, zar ne? Ideja nije loša, ali tvoja krof ne premala. Linda, ostala si samo ti. I ja sam se jako trudila. To se vidi svaka čast. Krofna, ide tebi. Čestitam. Super, baš sam gladna. Joj, kako je velika. Nikad pre nisam videla takve krofne. Joj, verovatno jako ukusna. Jeste, nemoguće je stati. A znate šta, drago mi je što nisam vas častila. Ha? Devojke, u trećoj rundi neko od vas će dobiti ovu krunu. Morate je nacrtati na drvetu. Vreme je krenulo. Počnite. Ovo, još nikad nisam crtala po drvetu, ali zbog krune sam spremna za sve. Candy, što si napravila pčelu? Treba kruna. Ne treba mi vaša kruna. Pogledajte kako cool, leti kao da je prava. I još šta to smrdi. A Linda, pogledaj dole. O ne, sad imam veliku rupu na mojoj dasci. O, kruna je uništena. Sigurno je neću dobiti. U stvari, Candy, crtaš tako dobro. Hoćeš mi napraviti krunu, molim te? Hajde, daj mi nekoliko sekundi. Devojke, stanite. Pokažite mi šta ste napravili. Jako sam se trudila. To ne valja. Moj crtež je pokvaren. Moraš da paziš na njega. Linda, završila sam. Uzmi svoju krunu. Au, Candy, svaka ti čast. Kruna ide tebi. Meni? O ne, samo ne to. Ne treba mi. O ne, izgledam užasno. Hvala ti na pomoći, ali to je mnogo smešno. Jupi, kruna je slobodna. Da li želite da vidite još više smešnih izazova? Onda ostanite sa nama. A vidimo se uskoro. Ćao, čao.